propalo, ljudi moji, u Banja Luku, ne možeš ući, izaći u 4 sata kolika je gužva. Svi se nakačili, svi sjede u automobilu, kao ne valja, ne, narod gladan. Ko je gladan, ja još nikoga nisam vidio da leži na ulicu gladan. Jeste vi vidjeli neko? Ko je gladan, ja još nikoga nisam vidio da leži na ulicu gladan.